Veliki šef poslao pismo takmičarima. Ovo su čekali celo jutro. U Belu kuću je upravo stiglo pismo velikog šefa, a prvi vođa elite Lepi Mića je okupio takmičare oko crnog stola i krenuo da čita pismo. Draga elito, prodavnica je upravo otvorena. Svi ćete moći da kupujete, a u radnji može da vas bude po četvoro. Podsećamo vas da prvi u prodavnicu idu odabrani, a onda svi ostali. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.